Republika Singapur je ostrvo, država, grad i to najskuplji na svetu, a sve to u jednom vrlo lepom pakovanju smeštenom u južnom delu Malajskog poluostrva, tačno 137 km severno od ekvatora. Ovde se nalazi i Changi, najbolji aerodrom na svetu, gde svaki trenutak prevazilazi uobičajeno od njegove zadivljuće arhitekture do neuporedive usluge. Ovo je svet gde se luksus susreće sa efikasnošću, gde se inovacija i elegancija neprimetno spajaju, uzdižući svaki aspekt vašeg putovanja do nezaboravnih visina i čineći ga zaista izuzetnim. Sa Changija i ja hvatam najduži let na svetu. Znači, ručni prtljag nam je pregledan, pasoše smo isto pokazali pri ulasku, ovde gde se čeka na boarding, bit će još nekih 10 minuta do boardinga i onda ulazimo u ovu pticu koja će nas voziti 18,5 sati. Ono što je dobro, nisu nas terali da skidamo patike i to sve što je čudno. Za Ameriku obično mora da se izuva sve, ovde je dosta to onako prilično ležerno, tako da to mi se sviđa. A da bi sve bilo u istom stilu, za moj najduži let na svetu, iz najskupljeg grada na svetu, sa najboljeg aerodroma na svetu, zadužen je, a ko drugi nego naravno najbolja aviokompanija na svetu, Singapore Airlines. Klopu su utovarili, samo još da se ukrcamo i da počnemo da manđamo šta god će biti na meniju. Prema Skytraxu, SIA ili ti Singapore Airlines je najbolja aviokompanija na svetu, a isto važi za njihovu posadu koja 23 godine za redom dobije ovo priznanje od biznis putnika Azije i Pacifika. Njihova Singapurćanka Ukebaja Sarongu je vizualna ikona ove kompanije, ali i stvarni izgled njihovih stjuardesa. Nažalost, ne ulazimo u avion u bestežinskom stanju kao u reklami, već čvrstim i stabilnim koracima gazimo most za ukrcavanje i smeštamo se u utrobu Airbusa 350-900 ultra dugog dometa, koji može u jednom letenju da pređe celih 18.000 km. Hello. Thank you. Then this out, please. Biznis klasica fino izgleda. Ne bi bilo loše ovde provesti 18,5 sati, ali jebi ga, takav je život, čupa vidlakav. I evo je Singapurćanka iz reklama, konkretno baš ova rodom iz, vidi koincidencije, Tajlanda. Moje mesto je 42C, poslednje sedište aviona i jedno od 6 single sedišta premium ekonomične klase koja broji 94 od ukupno 161 sedišta celog aviona. Single sedište se naravno ekstra plaća i košta nekih američkih $180 preko cene karte koja je ne pitaj. Samo da poletimo pa da vidimo šta spada u premium klasu. Ali prvo, vreli peškirići. Yes, thank you. Basically, we'll be flying towards the northern side, towards the eastern side of Japan, and then we'll be taking up the latitude of 42 degrees towards 47 degrees latitude towards our destination, New York, just to catch hold of the tailwind over the Japan area. The flight time towards New York will take us 17 hours and 50 minutes, 1750. Make yourself comfortable and we'll be on our way very shortly. Thank you for your attention. Avionski letovi se dele na kratke u trajanju do 3 sata, srednje koji su od 3 do 6 sati, duge od 6 do 12 sati i one ultra duge koji su preko 12 sati letenja. Lično imam dosta iskustva i sa dugim, a i ultra dugim letovima, pogotovo onih iz Azije za Ameriku i obrnuto, koji su obično prvo leto od 6 sati pa presedanje, pa onda sledeći let od 14 sati i to bilo da krenete prema zapadu, recimo preko Dohe ili ka istoku preko Tokija ili Seula. Sve skupa takvi letovi, ako računate oba aviona plus presedanje, obično traju 24 sata, pa i 30 ako je presedanje duže, tako da ovakvi letovi kao ovaj na kome sam sada štede vreme, mada ne i novac,
osim ako ne računate da je vreme novac. Doduše, ja idem iz Bangkoka i New York mi nije zadnja stanica, nego Washington, tako da jebo sam u majku što štedim i vreme i novac, ali nikada nisam letao 18 sati, pa rekao ajde i to da probam. Da vidimo šta nam nudi Singapore Airlines. Od butikača, čebad, jastuci, zezalice, da vidimo šta su nam dali. Sa leve strane ovde ima zakačaljka za garderobu, za jaknu ili za tako nešto. Sa desne strane ima jedan USB utikač koji, nažalost, ne radi. Probao sam moj telefon i nije mogo da se puni. Srećom ima dva utikača, tako da sam ga priključio na ovaj ovde i on radi. Iznad njega je utikač za slušalice. Ovde gde stavljamo prtljak ima jedan jastuk koji je onako neke šupačke boje, ali dobro slaže se sa interijerom sedišta. Ima jedno ćebe, sivo, i to je to. Ovde ima dve ostave za flaše, što je lep detalj, zgodan. Ovde imamo jedan daljinski upravljač za monitor i vidjet ćemo kasnije šta ima na njemu. Sa desne strane jedno dugme za obaranje sedišta i ovo drugo za uspravljanje onog pomagala za noge, da se noge odmaraju. Sedište ima lampu sa leve strane i sva sedišta imaju lampu ovako pri sedištu, a ne gore iznad, da vam biju oči. Ovo je ovako malo više prigušena atmosfera. Stola za klopu nema, on je stavljen ovde sa strane i izvlači se ovako. To je isto zgodan detalj. Pomera se napred-nazad, prilično dosta blizu tela. Da vidimo čega ovde ima još. Jedan par slušalica. Ovo da stavite ako je neko drugi imao prljave uši. Što znači da ne daju nove slušalice svaki put, nego ih recikliraju. Samo vam daju ovo da stavite, da budete sigurni da ne dobijete slučajno koronu ili tako nešto preko uši. Šta možemo da dobijemo još preko ovoga što smo dobili? Može da se dobije maska za oči, čepovi za uši, to ću verovatno da tražim ako budem spavao. Maska za usta, to ne, alergičan sam na to. Aha, može papuče i balzam za usta ako vam se suši. Naravno, omogućili su vam i da kupujete ovde u avionu, prodaju tax free i šta, čega se sve tu ima. Normalne stvari, kozmetika, preparati, pomadice, parfemi i alkoholna pića isto se prodaju. Wi-Fi je dostupan u avionu, ali se on plaća. Za nas ovde borani u ekonomi klasi, tako da čini mi se da košta $19 za ceo put da ga imate. Mogu valjda 18 sati bez interneta. Od alkoholnih napitaka ima šampanjac, belo vino, crno vino, koktel, pa Singapore Sling, to mislim da ću probati. Od jačeg alkohola ima whisky, rum, gin, konjak, vodka, Baileys, Irish Cream. Od piva Tiger i Heineken. Od bezalkoholnih pića, ono klasika. Sad su me razočarali opasno. Od viskija imaju samo Johnny Walker crveni, red label. Pa evo te, to nisam pio nikad u životu. Možda kad sam bio 15 godina. To ne volim, uopšte škotski viski ne volim. Mislim, Scotch volim, naravno, Islay.
ali te škotske viskije, Johnny Walker, Ballantines i Chivas ne pijem. Znači, Singapore Airlines, jedan od najboljih avioprevoznika na svetu, od viskije nudi samo Johnny Walker crveni. Nisam se tome nadao. Zato sam uzeo pivo, Tigericu, uvek biram pre Heinekena, tako da to je to za sada. Vidjet ćemo kasnije. Aha, imaju konjak, ali to ću posle ručka. Kad sam rekao stewardessi, šta, to samo imate od viskija, Johnny Walker? Ona me onako malo sažaljivo pogledala, pa jebi ga, samo to što da radim. Sramota. Boga mi air condition fino hladi, tako da sam morao da se obučem jaknicu i da im kažem da mi donesu papuče. Uz papuče ide i maska, kao i balzam za usne. Prvi obrok je stigao i da vidimo šta imamo tu. Imamo salaticu sa rakovima i maslinama i paradajzu. Onda ovo je bif u nekom sosu i sa krompirom i šengarepom. Neka vrsta cheesecake-a za dezert. Pravi egg od metala, što je pohvalno. Ovo je da obrišete ruke. Onda tu krekeri, neki čokoladica i ono što mi se sviđa, pravo mleko za kaficu, nije u prahu. Prava maramica da stavite da se ne uprljate. Uz to ide hleb, puter i ja sam naručio crno vino. Odlično predjelo. Rakovi su onako tvrdi, sveži. Nisu uopšte neki stari. I masline su kalamata, ali onako sitnije vrste. Bif je malo žilav i rekao bi neslan. Krompirići nisu loši i šengarepa. Tako da, onako, osrednjeg ukusa. Znači sve sam omandao. Sa onom veknicom hleba čak sam i omackao ono, po srpski stari dobri običaj. Macka i sos, da ništa ne ostane. Pohvalno je to što je 3 puta prolazila da vidi da li hoćemo još piće da pijemo. Ja sam naručio jedno vino, to je neki Shiraz iz Australije i nije loš uopšte. I na brzinu sam i naručio jedan konjak, da je ne mučim posle, mada to sam naručio još prvi put, ona je posle prolazila još 2 puta. Onako prijatna večera. Neću da se opijam i da još mi se ne spava. Inače bi naručio jedno 2-3 vina i možda još 2 konjaka posle da se bacim na spavanje. Međutim, ne spava mi se. Ovo je jutarnji let ili podnevni let od 12 sati, a ja sam sinoć dobro spavao, tako da malo sam restriktivan sa alkoholom, ali bit će toga posle za večeru, jer imam u planu da spavam celu noć. Da vidimo kakva je Venecija. Ima veliko ogledalo, kad sam ušao, učini mi se da ima 2 šolje. Međutim, to je samo prilično veliko ogledalo. Mnogo ogledala ima, da se čovek gleda. I ima mirišljava jelka, kao u svakom dobrom automobilu. Losion za glavu, šta god to bilo. Ništa, sve u svemu, onako, normalan WC. A da pogledamo sada šta ima od zabave, odnosno takozvanog in-flight entertainmenta.
Imamo filmove, imamo TV uživo, znači CNN, CNBC, BBC News, znači sve sranja koje ja ne gledam. Imamo kako ide avion, ajde da vidimo šta ima od filmova. Aquaman, Mamma Mia, ja gledam puno filmove, tako da sve sam to gledao. Bob Marley, Uprising Live, gledao sam, sve sam gledao. Killers of the Flower Moon, gledao sam i to, Oppenheimera sam gledao, Hunger Games sam gledao, 17 ponova i to sam gledao. Gde ćeš mi pričati? Šta da gledam? Nema ništa. Možda neki singapurčanski. Da, kineski. To ću sigurno da pogledam. No, evo koreanski. To volim da gledam. Tako da bit će toga sigurno ako stignem da gledam nešto. Jer treba malo da poradim na kompjuteru. To je to. Da vidimo taj malo muzike. K-pop balade. To ću možda slušam kad mi se prispava. Beyoncé, Taylor Swift. Pop muzika. I ima verovatno i malo ozbiljnija. Tako da normalan in-flight entertainment, nikakva iznenađenja. Posle klope svetla se gase, prešli smo u tamnu stranu zemljine lopte i moram da priznam da je 5 sati leta prošlo prilično brzo, ali da je snimanje ovog videa dosta pripomoglo tome. Napolju je pao mrak. Sada je 6:15 po singapurskom vremenu, nije baš da mi se spava, ali mogu malo da odremnem sat vremena, onako power nap što bi rekli. Tako da gasim svetlo i bacam se da recharđujem baterije. Muzikicu sam pustio, koreanske pop balade, tako da to će biti uspavanka za mene. Za večerinku sam uzeo plodove mora marinara sosu sa krompirom i malo boranije. Za predjelo je salatica sa pilećim grudima i povrćem i feta sirom. I dezert mascarpone kolačić. Uz to sam dobio hlebac sa belim lukom unutra i isto kao i danas za ručak nekoliko krekera, puter i pravo mleko. I to puno masno. Da vidimo kakvog je ukusa salatica. Uz to sam uzeo naravno opet Shiraz crno vino, australijsko. Dobra je salatica, onako evropski stil, sa feta, sirom i povrćem, kukuruzom, salatom. Plodovi mora u marinari se sastoje od rakova i parčića lososa. To je sav seafood, odnosno svi plodovi mora. Marinara sos, ja sam da probam kako to izgleda, ali marinara sos je za pastu, a ne za plodove mora. Tako da sve u svemu mislim da sam se zeznuo, trebao sam da uzem jagnjeći birijani, mislim da bi to bio bolji izbor. Interesantan detalj na čačkalici na vrhu
Ne znam da li se to vidi. Ima nešto zeleno, a to je u stvari onako potopljeno u mentolu, da dok čačkate zube da imate onako fresh zadah kobajaginke. Uzeo sam posle večere konjačić i malo Coca-Cola sa čokoladicom, to da pojedam. I ako se upišete u neki njihov program tamo, dobijete 3 sata besplatno interneta, tako da sam to uradio i sada ću da malo surfam, da se javim ženi, da ne brine da još nisam ni na pola puta, tako da to je to, da vidimo šta ima novo u svetu, da nije možda izbio 3. svetski rat umeđu vremenu. Bacam se ponovo u horizontalu, koliko mi to sedište dozvoljava. Još 5 sati i 45 minuta do Njujorka, tako da pokušat ću da odspavam nekih 4-5 sati ako je to moguće. Evo iznad Njujorka smo, kružimo i upravo treba da sletimo. 18 sati je nekako prošlo, tačnije 17:50 minuta, zbog pravca u kome se okreće zemlja i u kome mi letimo, to jest u kome smo leteli. Znači, ovo nije najduži let, najduži onaj iz Njujorka, ali je ista relacija, ista ruta. Ceo let je proveden u onako tamnom modu, što bi se ono reklo, ugašena svetla, spuštene roletne i uglavnom je bilo onako pripremljeno za spavanje. Spavao sam nekih 8 sati, tako da, ne znam, prilično sam odmoran sada kada stižemo, tako da idemo dalje. Ovo je najduži let još ove godine, od iduće već počinju sa dužim i prvi je iz Sidneja do Londona koji će trajati 20 sati. Tako da, možda se vidimo i na njemu. Posle tačno 17.362 km slećemo na JFK i to ipak jeste najduži let na svetu. Ova razdaljina je duža od rute preko severnog pola od 15.350 km koja se sada ne leti zbog preletanja Rusije i duže od zapadne rute koja je nešto preko 16.000 km. Tako da vremenski ovo nije bio najduži let na svetu, ali kilometarski svakako jeste. Dobre majstore, bravo!